epizodi sam su tu moja dva druga i danas... To je to! Da, i danas ćemo jesti... Nema prilike za radovanje. I danas ćemo jesti vegetu. Zato što smo prešli 11 pregleda. Ljudi, do 20 pregleda mi nećemo biti živi, tako da ovo je sasvim. Za 10 subscribera, pošto smo sada jeli vegetu, za 10 subscribera jedemo kafu. Majko, mogu nam... Okej, ajde. Prvo Ja sam prvi. 3, 4, sam. toliko, joj. Dobljak. Grozno. Daj kašiku. Još i ja. Veži šija. Miriši kolače. Ne, idi, sačekaj, da uzme čašu vode. Evo. Pa nije neko grožno. Lepo je. Kilisino. Šta je sad? Slano. Dovoljno ili malo više? Dovoljno. To je svega. Ljudi, to je to bilo. To je to ljudi bilo. To je to bilo. Dođi se. Ovo je bilo rizično. Kako ćete kafu biti, brate? Ja, brate, kafu će barem biti. Na kom si pregladu došao danas? 11. Na boxingu? Ne. Kako se vegetu sad, da ste probali? Sklanjam ja, doćemo ljudi. Ljudi samo da mi dođe drugovi. Dodi klip. Još mi je ostao ukus. Jedite kolače, ljudi. Ok, ljudi, to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem.